Naše austrijsko zimovanje započinjemo obilaskom ovih dvoraca. Dobrodošli u Obertauern. Ovde su nekada skijali čuveni Beatlesi. Ovo su naši novi drugari. Vreme je bilo divno, a predeli su bili predivni. Sve staze su radile. Ćao, mi idemo sad na prepreke. Da. I upravo sad uživamo na ovoj divnoj žici. Da, bit će nam strava gore. Meni je ovde bilo najzabavnije. Ako dolazite na ovu planinu, obavezno svratite na ovo mesto. Ja sam vežbao da vozim snowboard. Bilo mi je baš zabavno na ovoj vrtevci. Ja sam pao na čunču. Mnogo mi se svidjela ova spravica. Gde god smo jeli, bila je super klopa. Baš nam je bilo lepo na ovom zimovanju. Ali ovdje se ne završava, idemo dalje. Se